osme. Dobar dan. Danas je svjetski dan zdravlja. Pa delimo savete o iskreni, o fizičkoj aktivnosti i sa pravim pravima. Žani, to tu treba da bude bar 5 minuta. Televiziju, što manje kontakt sa narodom. Treba čovjek da se druži, može kontakt. Za pravilu iskreno, evo imamo ovde, ovde možete pocijeti. Fizički aktiv, šetat. Zato smo i Saša i vas. Eto, je da. Da malo čitate o svom zdravlju. Ja razumem. Ja ću pati. Ajde, nešto što nećeš, a te ti da treba. Nešto fali.